Ovo je divan događaj Svetog oca Save. Ja želim da sav trud i ljubav i žrtva koju ste uložili spremajući ovaj divan program ureže se duboko u vašim srcima i u vašim sećanjima i u vašim dušama i u vašim životima i da to ne bude nešto čega ćemo se sećati jedan put u godini pred kraj meseca januara, nego da to zaista postane nešto što će vas oblikovati kao ljude. I jezik kojim govorite i koji učite i sa kojim se verovatno i mučite, i vera, i kultura, i istorija, i sve ono čega je merna jedinica u srpskom narodu Sveti Sava. Neka vam on bude uzor, izučavajte, nadahnjujte se njime i njegovim primjerom, budite dobra deca, jer je on najlepše i najbolje srpsko dete, koji nikada nije, i kada je odrastao, nije prestao da bude dete. I zbog toga je toliko velik, i zbog toga je on kroz sve ove prokujale vekove svima nama uzor i tako će ostati do kraja sveta i veka. Neka ste mi srećni, živi, zdravi, veseli, radosni i uvek vesela i blagoslovena deca Svetoga Save. Srećan praznik vama.